Istureno odeljenje škole Branko Radičević u Berbatovu na jesen će imati samo 4 đaka. Ipak ovo selo tokom leta oživi, a na školskom igralištu organizuju se sportski turniri. Opština Palilula poklonila je školi table sa koševima i košarkaške lopte. Donacija znači više omladincima kojih ima ovde puno, da kažemo i da ima 30 neoženjenih momaka u selu. Sada ih nema jer je jako rano za omladinu, ali da dođete u večernjim satima je ovde puno. Rubni delovi opštine Palilula su i najsiromašniji, tako da je svaka pomoć dobrodošla. Ova sela u vreme letnjih raspusta prosto procvetaju, zažive, ljudi se sele, sete svog zavičaja i selo je maltene puno omladine, tako da se nadam da će u narednim danima ovo što mi danas činimo i radimo za sve njih, a i za naše najmlađe, za našu najmlađu populaciju, doprinuti da ih bude što više. Selo zaživi više leti nego zimi. Deca ne idu u školu, ne idu na fakultete, pa dolaze tu, organizuju turnire, košarka, mali fudbal. Opština nam pomaže koliko je u njene mogućnosti. Znači mi tražimo, zahtevamo. Oni nam pomažu koliko mogu. Škola je zidana 30. godina i bori se sa zubom vremena. Posebno je fasada u lošem stanju. Sve je potrebno, počev od fasade i sređivanja krova do sređivanja ovog platana ogromnog. Pre nekoliko decenija u ovoj četvoroljetki bila su po dva odeljenja učenika, ali ljudi su napustili Berbatovo, koje sada ima stotinak, uglavnom staračkih ili samačkih domaćinstava.